Sa nama su Jelena Janjić i Marijana Vasilijević. Naravno, Marijana je pedagoškinja, a naša Jelena je i prijateljica emisije u Eko popodne, kao i u Eko televiziji. Nju ste mogli da vidite i sa Brdo dece ovde pred Novu godinu. Imali smo novogodišnju emisiju u Eko popodne, a ona je porodični psihoterapeut ili po novom što bi rekli porodična psihoterapeutkinja. Ćao i dobrodošli. Ćao, bolje te našla. Kako ste? Dobro. Znači. Bavimo se jednom škakljivom temom. Vrlo škakljivom temom jer meni su se i javljali naši gledaoci. 21. vek, jako ima puno razvoda, jako puno i samohranih roditelja, što majki, što očeva. A djeco, ja ću prvo sa tobom da krenem prvo pitanje. Možemo prvo da rekao si da je to stigma? Tako su rekli. Jel da? Tako da, piše. Tako piše. Tako su rekli. Ja pročitam onako kako piše. Ali, meni se ne sviđa mi se apsolutno ovo što sam i pročitao, sada pošto ne gledao si vama. Ja sam se naježila malo. Da, ali da li je to stvarno tako? Da li to, ajde da gledamo činjenično stanje, da li su oni marginalizovani? Pa sad, šta je činjenično stanje? Da li je to ono naš lični ugao? Ili da li je to... U našem društvu sigurno jesu, ako gledamo zakonski koje pravo stvaraju, to sigurno. Ali ako gledamo neke druge stvari, kako ih drugi ljudi gledaju, mislim da je to već postala jedna normalna i prirodna stvar. A da krenemo od početka, porodični sistem. Dobro. Šta to znači? Porodični sistem, porodični sistem ranije je značilo mama, tata, dvoje dece. Mm-hmm. Po mogućstvu muško-žensko. A je li? Pa jedna klasična američka porodica, jel tako? Oni lepo funkcionišu, oni se sve dogovaraju, oni imaju podeljene uloge, pravila i sve to lepo funkcioniše, jel tako? Da. Trenutno u 21. veku to ne možemo da kažemo da je to samo to porodica. Sad imate porodice otac sa decom ili s jednim detom ili sa dvoje dece, onda imate majku sa decom, onda imate dva oca sa jednim detetom, imate dve majke sa jednim detetom, je li tako? I to je sad... Da. Pričamo i o svetu i šire, ne samo naravno. O Srbiji. Tako da porodica, imamo sad i puno dece koje su usvojena, puno dece koje su u hraniteljskim porodicama. Znači, porodica se nekako malo proširila, više nije klasičan sistem, ono, dvoje roditelja, muško-ženskih i, ne znam, dvoje dece. Kada kažemo porodica u razvodu, kako se osjeća majka? A kako se osjeća otac? Da li imate ili imaš to iskustvo? Pa lično još uvek ne, ali znam dosta toga. Ja sam dete razvedenih roditelja, eto, to ja mogu da kažem na mom iskustvu. Iz ličnog iskustva, da. Apsolutno da. Tako je, da. Apsolutno da. Pa uvek postoji njen razvod i njegov razvod. Uvek postoji njena strana priče i njegova strana priče. A nikada nisam čuo, izvini što te prekidam, nikada nisam čuo, mi smo se razveli. Znaš, mi smo se razveli, ne, ja sam se razveo, ili ja sam se razvela, ali ne kao da je nešto da je zajedničko urađeno, kao što smo zajedno istupili u brak, da se zajedno i razvedemo. Uvek je tu pojedinac u pitanju i uvek je neko kriv više, ili manje, a neko manje. Da? Jeste. Pa to sve je stvar uverenja, jel tako? Sve je stvar uverenja kako neko gleda na to i kako je neko ušao u taj brak i kako će neko da izađe. Znači, prosto zavisi, meni je to individualna stvar. Znači, da li će neko da lepo okonča svoj brak ili će biti puno svađa ili će biti puno ucenjivanja ili već ne znam čega, jel' tako? Da. Tu zavisi od partnera. Kako oni imaju pogled na sve to? Ja mogu da opet iz svog ličnog iskustva pričam kako sam se ja osjećao. Kao dete, da. Kao dete, kada ja imao sam 10 godina. To je opet neko doba, ni pubertet, ali već pred pubertet. I zaista mi je bilo katastrofa, to moram da priznam, i to se seća i moja majka i moja starija sestra, ali kako se zaista dete osjeća i kako može da podnese i podnosi uopšte razvod roditelja? Dete se osjeća kao neko ko nije birao da je u tom procesu. Ono nije biralo da se njegovi roditelji svađaju, ono nije biralo da bude rođeno u toj porodici, ono nije biralo da se njegovi roditelji razvedu. I osjeća se prilično bespomoćno zbog toga. To je pod jedan, a pod dva, ono se osjeća da ne razume šta se tu događa. Bez obzira na to koliko i kako mi objašnjamo detetu da će sve biti u redu, da će ono i dalje biti voljeno, da tu i dalje postoje dva roditelja za njega, ono vidi da se tu dešavaju određene promjene. Ono odjednom ima dva doma, nema jedan dom. Odjednom taj roditelj koji je tu bio stalno uvek, znači tu je bio na raspolaganju, nije više na raspolaganju, baš u svakom trenutku.
Znači, ono mora više da se oslana na jednog roditelja. Da. Svakako, bez obzira na to što može da bude na raspolaganju preko, ne znam, telefona ili preko Skype-a ili viđanjem, vikendom, drugi roditelj je u svakom slučaju nekako manje na raspolaganju. Znači, dete je neko ko prvo nije birao to, drugo ne razume šta se tu baš dešava. Znači, trebalo bi u svakom periodu razvoda, na svakom koraku razvoda, sa detetom lepo sesti i razgovarati i objasniti šta se tu sada događa i šta će se dogoditi sledeće, ali na konkretnom nivou. Znači, tata će se, recimo, odseliti u petak. On će iznajmiti stan, ti ćeš kod njega odlaziti vikendom. Mora mu se tačno, jasno i glasno reći šta će se događati i na koji način će njegov život izgledati u budućnosti. Ja mislim da, neću da kažem da mnogi roditelji, samohrane majke, prave grešku što ne objašnjavaju svoje deci, odmah deca automatski misle da mene ne voli jedan od roditelja, da jedan od roditelja yes. odlazi od mene, a ne da odlazi od moje majke. Da. Ali ono što je činjenično stanje, taj stres kod roditelja, taj razvod koliko zaista može da izazove taj stres. Šta prvo roditelji, odrasle osobe, trebaju da urade da ne bi zakačilo i to dete? Pa treba duboko da udahnu i da razmisle i da sednu. Znači da sami sa sobom razreše šta se tu dešava. Znači da pronađu razloge zbog čega su se razvali, zašto se razvode. Znači da se budu u nekom miru sami sa sobom, je li tako? Da, da. Kada oni znaju tačno da je zbog čega je nastalo sve to, da oni to žele, onda je lako detetu objasniti i na pravi način se prikazati mu šta se dešava u porodici. Mislim, ja često volim da kažem da nijedna životna situacija ne mora da bude dramatična da. Ukoliko i mi ne napravimo da bude dramatična. A mi uvek, hvala Bogu, pravimo da bude katastrofa. A mi u Srbiji baš volimo to. Apsolutno, baš volimo. Da. I onako kad nešto ne mora da bude drama, kod nas je drama. Znači, razvod je normalna stvar. Ti roditelji su sad možda uplašeni, sad im je teško, ali možda ih ne možda sigurno ih čeka bolji život. Do sad nije, i tu decu isto, ja sam ubeđena, čeka bolji život. Roditelji, jedino što treba da naprave u toj situaciji je da nađu zajednički jezik zbog tog deteta, znači da bi njemu bilo bolje, da se dogovaraju oko njega. Njima brak nije funkcionisao, ok, to je u redu. Ali taj dogovaranje oko deteta i da se ne pravi taj konflikt lojalnosti što se često dešava, budi ti kod mame, mama više tebe voli nego što te voli tata, ili tata, dođi kod tate, tata te više voli. Tata i mama vole dete podjednako i to treba njemu reći. Volimo te podjednako, mi nismo valjali. Dete će shvatiti. Roditelji misle da deca ne razumeju, da su mali, da ih treba zaštititi, da ih treba često sakriti od života. I time mi prave veliku štetu, ne uslugu. I onda, što ti kažeš, onak, šta radi dete? Pa, tata je otišao zbog mene, jer ne znam zbog čega otišao. Nisam bio dobro u školi, nešto nisam dobro uradio, sigurno sam ne valjao. Pa. Da. Ako ja se popravim, ako ja uradim, i čak ima i drugih situacija, ako ja uradim nešto loše, tata će doći. Tad onda imamo česte promjene u raspoloženju kod dece i česte probleme, poremeće u ponašanju kod dece, jer oni pokušavaju da privuku tog roditelja koji nije u kući. Jer mama i tata se ne slažu, tata ne dolazi da vidi dete jer se ne slaže s mamom i mali ili mala devojčica naprave čitav cirkus da bi tata došla da interveniše, da bi se roditelji ponovo spojili. Ali ima i ona stvar da zaista grešimo kada se razvedemo. Ajde, ja ću da govorim i u trećem licu. I kada se razvodimo i razvedemo, nebitno, uvek govorimo, odnosno da bi napakostili partneru bivšem, uvek ćemo govoriti detetu, tata ti je loš ili majka ti je loša, znam situacije XY koje su se tako izdešavale. I jednostavno stvaramo stres u dete. U detetu, pardon, da. U dete. U dete! Ohoho, pa kod da si svog kraja. U detetu. Šta uraditi da bi to sprečili? Zato što ja se izvinjavam, ovaj dečko je Alen pričao, zaljubio se u Jagodinku. Aha. I onda sada mi je sve to još uvijek u glavi, izvini, jeco. Ništa. Šta možemo da uradimo da se spreči taj stres? Da. Pa možemo dosta. Možemo da usaglasimo prvo priče. Da dobro. Razgovaramo međusobno. Mislim, malo je ironično što roditelji u stvari moraju mnogo više da sarađuju posle razvoda nego što su to činili pre, da bi bili bolji roditelji. Naravno. Oni moraju sada da usaglase priče oko toga šta će dete ispričati, šta se tu dogodilo, kako će izgledati njihov život. Moraju da se dogovaraju mnogo više oko toga
ne znam, kako će izgledati dan kod oca, kako će izgledati dan kod mame. Moraju mnogo više da prosto da zovu jedno drugo telefonom, pošto nisu u istoj kući. Organizacija celog života je mnogo komplikovanija sada. Još se tu onda umešaju i budući partneri ili novi partneri od oba roditelja, pa se tu sad usložnjavaju neki problemi. Ne mora da budu problemi, ali prosto više elemenata o kojima se mora voditi računa. E sad, da bi se to sve predupredilo, potrebno je naravno dogovarati se mnogo više. I potrebno je detetu pokazati da za njega svako ima vremena, mnogo mu posvetiti više pažnje, kao što to radimo recimo kada je dete pod stresom. Znači, kad su neke promene, dete je uvek pod stresom i onda mu moramo mnogo više pažnje posvećivati. Kada smo krenuli sa ovom kampanjom, vaša koleginica Karolina Vereš, psihološkinja i ja, zaista je, naši gledaoci su, što ja kažem, poludeli. Stvarno, hiljade, jako puno poruka dobijem na ovu temu. Da. Ne samo na ovu temu, nego na i mnogo buduće teme koje ćemo i da radimo, da li sa vama ili sa nekim vašim od kolega i koleginica, ali... Ono što nemam u pitanju ovde, što si mi ti, Jeco, dala, znaš da ja ne volim pitanja. Ali ajde, izašao sam u susret. Nemoj. Smisli svoje. Ima jedno pitanje, da. To je za tebe. Šta i kako reći detetu za njegovog oca, koje otac ne želi da vidi svoje dete? Znači, majka je samohrana, to je poruka od jedne majke, samohrane. Jednostavno, otac nema nikakvu interakciju sa detetom, a dete već u tim godinama da polako pita ko je moj otac i zašto ja nemam oca, kad sva moja drugari, svi moji drugari i drugarice imaju očeve. Da, pa postoje kanali kojima može da se roditelj natera na to da izvršava svoju roditeljsku dužnost. Ako je stvarno došlo baš do toga da roditelj apsolutno ne želi da ima veze sa detetom, ona mora da pokrene neke pravne postupke, ima pravne akcije koje može da učini. Znači, on mora da se natera da izvršava svoju roditeljsku dužnost. Da. E sad, što se tiče emocionalne veze sa detetom, to je mnogo, mnogo komplikovanija, osjetljivija priča. Vi ne možete nekog da naterate da on komunicira sa svojim detetom. On mora to da poželi. Ali i kroz pravni sistem postoje načini na koje on mora da počne da viđa svoje dete, i samim tim onda može da se stvori ta atmosfera gde će se i emocionalna povezanost možda pojaviti. Da li je, Jeco, u našem... Mogu ja da dodam naravno, nešto apsolutno, na ovu apsolutno. Temu? Ja sam čula za to pitanje od vaše gledateljke i ovako razmišljala sam na tu temu šta bi ja uradila u toj situaciji. Pa sam onda postavila sebi pitanje kako ću ja najviše da koristim svom detetu? Šta će mom detetu, koji moji odgovori će mom detetu da služe? Ako ja želim da postignem mržnju i odbojnost prema tom roditelju, pričat ću sve najgrđe o tom čoveku, je li tako? Da. Ali zašto bi ja mom sinu ili moje ćerki htela da im provociram takve osjećanja, je li tako? Mislim, nekako su mi to životno pitanje kakav si čovek posle. Da. Taj otac sigurno ima neke svoje razloge, ne znamo koje. Nije ni važno. Znači, on je tako odlučio. Znači, možda bi ono što bi meni bilo najkorisnije da kažem svoje deci, ja kažem, on je tako odlučio. On je vaš otac, nažalost nije tu. On radi najbolje što zna. Da zna bolje, on bi sigurno bio mnogo bolji otac. Sigurno. Da. Jer onaj ko zna kako treba da bude bolji čovjek, on to i radi. Ali ono što ti možeš da učiniš je da ti budeš dovoljno dobar i da ti radiš najbolje što ti možeš u svom životu. Da. Jer nekako čini mi se da ta mržnja koja će se proizvede kod dece neće nikakve koristi biti, neće imati koristi ni za majku ni za decu. To će ih nekako, to je neko emocionalno stanje, slažeš se sa mnom, koji ih progoni i ne mogu da se oslobode toga. Čovek nije tu, pa nije tu. Daj da vidimo kako da mi svoj život ulepšamo sada. Ali ono što me fascinira, vi žene vrlo ste jake. Mislim, ne sad da ja vas hvalim. Mislim, to je stvarno poznato jer znam toliko majki koje su samohrane i dvoje, troje dece. Vrlo su jake. Psihički su vrlo jake. Tu su naravno godinama morale da stiču tu jačinu. Ali, vi možete da budete vaše deci i otac i majka. U neku ruku, kad tako kažem, vi žene, možete da budete otac i majka. A šta je sa muškarcima? Sa očevima koji su samohrani? Ja imam, evo, drugara, nebitno ime, imam drugara koji je samohrani roditelj deteta od 7 godina.
Dete je videlo majku kada je imalo dete godinu dana. Znači, 6 godina dete nije videlo majku uopšte. Niti pita, niti apsolutno ništa, i taj drugar moj kaže da je on tom detetu bio otac i majka. On ga je nunao, on ga je nije dojio, nego sa flašicom, naravno, ali on je bio tu od početka. I dete nije videlo žensku figuru, evo, nikada. Pa idealno je, naravno, ako dete može da ima oba roditelja. I sad, ako to i nisu njegovi biološki roditelji, možda se, ne znam, majka preudala, otac se ponovo ženio, ali on ima tu žensku figuru ili novu mušku figuru koja je zapravo tu za njega stalno, emocionalno, i to je njegov drugi novi roditelj koji se o njemu brine, o njegovim emocionalnim potrebama. E sad, ako to nije slučaj, ako je neko stvarno samohrani roditelj, on naravno mora da popuni obe uloge na neki način, na bilo koji način. I po meni nije važno da li je to sad žena ili muškarac. Mm-hmm. Detetu je dovoljan jedan dovoljno dobar roditelj, kako kaže Winnicott. Da, da. Znači, neko ko će se tu brinuti za njega, ko je tu za njegove potrebe. A što se tiče u psihološkom smislu, mi kao ljudska bića, znači nama je potrebna ta afektivna vezanost, emocionalna vezanost za jednu osobu, je li tako? Da. Znači nije nam bitno, mi kad se rodimo, obično je to majka, ali ako je majka sprečena iz nekih razloga, ako je, ne znam, emocionalno nedostupna ili fizički ili psihički ne može se brinuti o detetu, to može da bude i baka, to može da bude i tetka, to može da bude i otac, naravno. Znači bitno je da ima jednu osobu za koju će na pravi način da se veže i za, pored koje će postajati zdravo, emotivno zdravo ljudsko biće. Ali, Jeco, zašto mi toliko žurimo? Ok, zabavljamo se dok smo mladi, zaljubimo se, uđemo u taj brak, stvorimo sebi porodicu i onda shvatimo da to ne funkcioniše. Da li je to stvarno sindrom 21. veka, što je problem, neimaština, brz život, nema se para, kada dođu ta deca, još dodatni stres, obezbediti svojoj porodici, naravno ja ću biti hranitelj, da. Moja supruga će biti majka, moje dece, ja ću biti hranitelj, em što nećemo, nemamo ni za nas dvoje, još kad dođe troje, četvoro, to je haos. I onda jednostavno bolje prekinuti, lakše ćemo živeti, ne znam na koju, kako ću lakše živeti, ako ću ja da plaćam alimentaciju posle za tu decu. Ali zašto toliko brzamo? Zašto toliko ulazimo, a ne razmišljajući šta nam to može doneti, lošeg ili dobro? Sasvim je se jedno da li ćemo požuriti ili usporiti. Znači mi... Isto je, znači. Isto je. Dobro. Mi nismo nigde imali nikakvu obuku za to kako biti dobar bračni partner, niti smo imali obuku kako biti dobar roditelj, tako? Ono da. Sve što smo videli od svoje mame, od svog tate, od njihovog braka, videli smo od okoline koja nas okružuje, i to je naša školica. Ako je taj primer bio nedovoljno dobar, mi ćemo da ga ponovimo, jel? Ili ćemo napraviti skroz suprotan primjer od toga. Da, da. Tako da po meni sasvim u redu i ako se napravi greška, pa Bože moj. Svi grešimo, između ostalog. Prvila se greška u izboru partnera. Možda može to da se popravi. U većini slučajeva može da se popravi. I treba da postoji terapija razvoda, postoji bračna terapija, postoji partnerska terapija. Znači, postoje načini kako može nešto da se popravi. Ukoliko to stvarno ne može da se popravi, pa dobro. Ali interesantno je ovo što si rekla, ne postoji škola za to da se bude roditelj, ne postoji škola za to da se bude bračni drug, da se uđe u brak. Važnost mentalne higijene je ogromna, a kod nas mentalne higijene uopšte ne postoji. U nekim državama pri domovima zdravlja postoji besplatna psihoterapija. Da, da, da. Ovdje se to uglavnom ne dešava. Vi imate pravo na određeni broj sastanaka sa psihologom ili sa psihijatrom, ali to nije sad nešto što je tako dostupno kao, recimo, kad imate kijavicu, pa možete otići kod lekara opšte prakse. Evo, Marijana, poslednje pitanje za tebe. Da li se razlikuju deca razvedenih roditelja ili od onih koji su zajedno roditelji? Da, pa zavisi. Emocionalno. Razlikuju se deca iz loših razvoda. Znači, deca koje su jako propatila, koje su prošle kroz stres, kroz konflikte, kroz međusobno optuživanje roditelja, ona imaju traume i vidi se po njima da su, pokazuju drugačije ponašanje, pokazuju opadanje nivoa učenja u školi, pokazuju pa grubosti prema vršnjacima i tako neke slične stvari. I može da ostane određena trauma. Da. Ali ako su prošle kroz kvalitetan, da tako kažemo, ako to postoji razvod, da. Gde nije bilo toliko trauma, gde su bila zaštićena, gde im je na svakom koraku objašnjeno šta se dešava, gde je svaki roditelj, oba roditelja su bila tu za njih,
ona se apsolutno ne razlikuje od dece koje su odrasla u porodici sa oba roditelja. Mi smo, nažalost, iscrpili vreme, već je 6 sati, a tu postoji onda ovo što si sad rekla, dala si mi dobar onako šlagvor za sledeću temu, odnosno za sledeći put, kada dođete, dogovorit ćemo se kada, šta se dešava kada roditelj, jedan od roditelja, samohranik, upoznaje neku sada treću osobu, zaljubljivanje u tu treću osobu i kako pripremiti dete na to da dete bude svesno da se neka treća osoba pojavila u njihov život. Dragi gledalci, ja se nadam da ste zaista, neću reći uživali, ali da ste saznali nešto novo iz Jelenine i Marijanine priče. A ako zaista imate još od nekih tema, nekih nedoumica ili želite da saznate, da vam pomognemo na bilo koji način, ovako interaktivno preko e-maila ili Facebook stranice, vidjet ćete adresu na dnu vašeg ekrana. Slobodno nas kontaktirajte, sve anonimno i nekoga ćemo ugostiti. Možda će to sljedeći put doći Jelena, možda Marijana, možda obe ili Karolina Vereš ili neko četvrti ili peti, nebitno u zavisnosti od tema. A ja mislim da ćemo se mi družiti još, ali ovo ne možemo da završimo na ovome, jer ovo smo tamo načeli temicu, pa ćemo da nastavimo dalje, ali ovo je zaista široka tema. Puno vam hvala što ste bile moje gošće. Hvala.